Atrakcija. Atrakcija, ne, nema. Badnja. Dobroveče, badnjače. Napolje, minus jedan je, nije tako zvano. Je to? Ajde pokaži koliko je debel led. Prilike. Smo mi probušene rupe pa smo provjeravali. Led je neki 20 cm. Niko je preco, nemoj više gledati. Pa da. Što je znak da može da se hoda. Može da se hoda, da. Išli smo da osjećamo badnjak. I došli smo ovdje na jezero malo da se prošetamo. I sada idemo kući da spremamo posebno ručak. Pravit ćemo... Znači sam kako. Pravit ćemo kapulu. I to vam sve prenosimo u ovom videu. Idemo! Pa me bilo. Ej, sada, gure. Ja, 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 je hlada. Jeste. E, odi telefon. Ne može. Ne može spaviti. Ja guram ovako i ono samo ne može, znači ne mogu da dotaknem dno. I ovako ide. I ono, velike led, ja. Pa da, pa debeo je. Neće se ono topiti skoro. Da. Čim je minus preko noći. Čekaj, daj mi topić. Ne može tako brzo da se otopi. Da vidimo koliko je debel. Evo voli. Od te trtice do. Stvarno? Daj njemu malo da izmeri. Daj ajde, bati malo. Gore šta piće lijepo. Oj, na tu lajde. Evo vodi. Voda ima, da. Evo vodi. Nestade. E, Nono je ispustio ono drvce unutra i samo je nestalo. Kako se ovo? Oko vanju! Oko vanju! Vidi kako je pucao led, sve sa snegom. Šta ono sa ribom, jel? Da. Aha. Ajde, Nokih, hajde. Daj rukicu do njega pa mu pruži ruku. Da. On nije htio da dođe poslednji. Ja
Banjak je ispred kuće. Ajde, Dejkić. Može to odneseš dole. Ja sam dobila. Tata, ja. Ja ću svoje da poklonim detetu koje bude najbolje slušao. Pa će to biti, ha? Možda mama. Smo kući sa jezera i sad ćemo da meljemo mak. Da pripremamo za rezance s makom. Što kaže da je? Toliko siv mak. Siv je, da. Siv je, da je viš kakav je. Pa šta je ovo? Ovo je sa mleven. E, znaš kako treba da bude? Kad je sa mleven, kakav treba da bude? A ovo je. Tako. Da, treba da pusti ovu masu svoju. Da bude onako masan, više. Znači da bude u grudnicama. Ne, evo više, ovako. Da ne bude onih grudnica. Ja sećam jedno leto kada smo kod babi i dede imali ovako odmah, kako se to zove? To je u čauri mak. Da. Pa baba i deda su sadili to, mak i onda ste, da, jeli. Da uzmemo, otvorim s jedne strane i onda... Direktno iz čaure. Da. Sveća se, kad smo došli nismo znali kako se ovaj... Kako se zove mak na švedskom, pa smo kupovali onaj poljski sa mleveni. Da, sa uksom naranđe. Ali nije bio baš lep. Sav je bio sa onim da, kandiranim voćem. To je ono bilo ovako u... Konzervi, da. Atrakcija. Atrakcija mlevenje maka. Gde si Lalo? Pa ne znam koliko imamo rezanaca. Pa može, sa meni sve. Možemo rezanaca s makom zato što je to običaj za badnji dan, jel tako? Da, pa kod nas tamo u Sremu. Sad ne znam je u cijeloj Srbiji. Negde su. Različiti običaj. Uglavnom kod nas jeste tako. Posti se pa pravimo. Pasulj. Pasulj, da, pa. Suvo voće. Suvo voće. Hoće na ono malo da melje ovo? Čekaj, sad da ga... Neki naravno melje. Neki naravno melje. Kako je žito. Šta imamo ovdje? Koje ja najviše i volim. Žito, kako je upilo vodu skroz. A znaš šta? Nemamo blender, s čime ćemo ga samleti? Po svojoj biso. A premaleno je. Sva priča sporija. Znači 4 sata. Tata, ali imaš neki onaj tvoj alat, mikser. Čekić i u krpu i onda bum. Pa da, mogli bi, operamo čekić. Jesi ćeš? Ma, je sećaš kako smo radili u Avesti i onda se čuo zgradi. Da, to smo mak tako, u krpi. Lara hoće vodu da dira. Laro. Mak smo krpili. Smijeta ti, bata. Dobro, neće Nono, sad će Nono da se siđe. Tata zabrčava žito. Gotovo. Sam leveno. Nisam verovala da će se samleti u tom malom mikseriću. Skori je traja, ali ide. Bravo, tajki. Onaj ko voli, taj i radi. Sve za žito. Sve za žito. Sve za žito, žito ni za što. Ne, ne dam žito ni za što. Thank you.
Ono, zezate taj rezanac. Okej, šta imamo tu, pecki? Dotrat pasulj. Aha. Koji ide ovde u dimsum luk. Stavljamo beli luk sad, a pre toga smo stavili crni luk i pomešali sve zajedno sa pasuljem. Stavili papriku crvenu, blagu. Ču malo bibera. Mogu mi malo biber. Možeš malo. Sve zajedno u rernu da stavimo i da zapečemo. Jest. Na 220 stepeni, 30 minuta. Bravo, tajki. Tako je. Pa šta si dobila? Šta je to? Perlice. Noce, bubu. Ne, ne, ne. To su bombonice kao bajagi, jel da? Perlice. Sad će čovjek kupiti noć. Sad će si je kad dati. Hoćeš podijeliti sa vatom, a? Da. Da, bravo. Moć. A inače stavljamo na samo 30 minuta, zato što je ovo gotov pasulj iz tetrapaka, tako da mu ne treba puno. Da, za salatu. Čisto malo pasulje. Da se zapeče fino. Da. To je to. Pizdanja badnja. Dobro veče, badnjače. Evo Novak te sa veštačkom slamom hoće okititi. Hvala. Gdje ne viri. Hajde da založimo badnjak. Koliko varnica, toliko parica. Koliko varnica, toliko prasića, pilića. Koliko istrica, toliko željnica. Ne da, ne da, što je to. Šta je varnica, hiljade milijona. Laro. Koliko varnica, toliko želja, ostvarenih snova, putovanja. To je bio samo ono. Hajde na ono ubaci u vatru. Wow, kako gori! Hajde. Hajde na oto. Ne boj se da je. Samo bura. Koliko varnice, toliko parice. Čeza. Ozi malo, ozi malo. Čekaj, sad ćemo to. Hajde da pristupimo. Mala je naljušila. Evo malo, srećan badnji dan. Laro, da vidimo šta si uhvatila. Bravo, Laro! Hvala! Bravo! Nek se gora sleže. Wow, kako pada fino. Teki si ja ćemo malo prošetamo. Spada mi snijeg u lice. Da, pa zato što je jako velj.
Česnica ide da se pervamo. Ovdje jednu lijepu slanu česnicu. Stavili smo novčić. Izboskali smo krstić sa grančicom od badnjaka. Danas je Božić. Spremili smo slavsku trpezu. A to znači da smo spremali slatku pitu, slatku česnicu, kuvano meso, sos, supa, tradicionalna jela, slana česnica, pečenje. Da je tradicionalno okrenemo tri puta. Vidi se, mama. I malo zalijemo vinče. Mama vidi. I to puno. Šta vidi, Deja? Tata, pokaži tamo šta vidi. Novčić. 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 Kako ste ga videli? Ne viri uopšte. No, dođi da okrećemo kolač. Vidi, ljubavnu supu. Dođi da okrećemo. Da, malo se. Hvala. Pobježi mi Nono. Nono, tu. Ne dirati. Ajde, vidi, ali svi to uopšte.